Ovdje smo u Hadžinešinoj ulici, dužina ove ulice je 325 metara i po prvi put će u ovoj ulici biti uvedena vodovodna mreža, do sad je ona išla kroz dvorišta, to je pocinkovana mreža bila, sada će ići javnom površinom, bit će nove šahte, novi priključci, znači kompletno uređenje ove ulice. Procena negde oko 2 miliona je vrednost ovih radova i ovo je iz programa KFR. Naravno, prilika je svetski dan voda, prilika je da podsjetimo da ovakve investicije moramo da imamo stalno. Mi u vodovodu to radimo svake godine, negde oko 3 km vodovodne mreže zamenimo i to je osnovni preduslov da bi svi naši sugrađani imali dovoljno vode. Sve ovo što radite je iz projekta KFE. Vi ste najavili u ovom, da tako kažem, turnusu 9 ulice. Cerska je završena, Siniša Nikolajevića završena, sada ste ovde. Ovde je Hadžinešina i sledeća ulica, neću dalje citirati sledeća ulica, očekujemo da to bude otprilike za dve nedelje, je Jastrebačka. Znači, to će biti sledeća ulica koju radimo, ima još dosta toga do kraja godine. Mislim da će biti nekih ulica koje nismo planirali, zbog parova ćemo ih sigurno raditi, recimo ulica Tanaska Rajića. I uključit ćemo se svakako već od sutra u zameni priključnih voda u ulici Srpskih vladara, znači tamo direkcija radi uređenje trotoara, mi ćemo morati svoj deo posla da uradimo. Znači to su dodatni poslovi u koje moramo da se uključimo kako bi uskladili sve naše aktivnosti s direkcijom. S obzirom da vi kontrolišete, tako kažem, supervizor ste radova od ponora, vodovod od ponora do suvodola, u kojoj fazi čuli smo da je voda stigla do suvodola? Znači, cevi su stigle do rezervoara u ponoru, naši ljudi su već bili u toku prepodneva tamo, dogovorili se oko nekih daljih koraka. Mi ćemo iskoristiti tu priliku da tamo saniramo ovaj njihov rezervoar vode, naravno da se očisti opere, premaže penetratom i bit ćemo uključeni naravno kada dođe trenutak za ispitivanje varova, odnosno da li trpi pritisak koji tamo iznosi čak 25 bar. Znači, to samo ispitivanje potrajaće najmanje 10 dana, možda i više, jer je 7 km dužine mreže, svaki var mora da se ispita, ali radovi su praktično tamo završeni što se tiče sela Ponor. Kad će ponorci moći piju vodu? Sve zavisi od dinamike ispitivanja i kontrole varova. Ukoliko tu ne bude problema, rekao sam 10 do 15 dana. Ukoliko neki var ne valja, naravno morat će da se radi na novo, zato ne bih licitirao sa tačnim datumom. Znači ono što sam rekao, najvažnije je da su svi radovi završeni, da su pumpe već montirane i da su tamo, a sada sledi samo kontrola kvaliteta. Ukoliko je kvalitetno obavljeni ti radovi, 10 do 15 dana bi trebalo da voda krene prema Ponoru.